Smo pobedili, mislim da je to najbitnije, malo smo skinuli teret sa nas, svi smo bili malo opterećeni što i dalje nemamo pobedu, tako da je bitno što smo pobedili. Ima, ja mislim, dosta mesta za napredak, moramo da popravimo pre svega izgubljene lopte, jeftine izgubljene lopte. Ovakve utakmice treba da se privode kraju kada se odvojiš na 10 razlike i treba mirno da se privedu kraju, jer euroligaške ekipe će to iskoristiti i mogu da nas pobede, bukvalno da im poklonimo pobedu kao što smo poklonili Panathinaikosu. Tako da, bitna pobeda i ništa, nastavimo dalje. Spomenuo si, izvini, te izgubljene lopte. Kako raditi na tome, mislim, da se smanji? Ja se ponavljam. Mislim da svako samo treba da pođe od sebe, da malo ima više odgovornosti, da malo više respektuje tu loptu. Susretat ćemo se sa jako agresivnim ekipama, Bayern je jedna od njih, to nema šta, ali susretat ćemo se sa još agresivnim ekipama i moramo da pripazimo na taj segment i na skoku napadu. Kako se ti osjećaš, povratak pred ovu publiku, kako se čini atmosfera i kako se generalno osjećaš? Pa sjajna atmosfera, ja sam to i očekivao. Što se tiče mog povratka, iskreno nisam trebao da igram baš 21 minut, bio je plan mnogo manje, jer i dalje nisam ni blizu 100%, mogu da kažem, osjećam se nesigurno, još ja vidim neke stvari na terenu koje mogu i želim da uradim, ali se plašim da ih uradim, tako da treba će mi neko vreme da povratim to samopouzdanje u svoje telo pre svega, ali dobro, ispalo je dobro na kraju danas. Koliko procenjuješ da će ti biti potrebno vremena za tih 100%? Pa ja se ovako generalno osjećam dobro i kondiciono i telo mi se osjeća dobro, samo je to ta noga koja je, da kažemo, i oslabila zbog duge pauze, tako da to je svakodnevni rad koji ću morati da iskontrolišem u narednom periodu sa, naravno, menadžmentom oko minutaže i oko utakmica i da pokušam u što kraćem roku da budemo na topu. Očekuješ li da će ovo biti vetar u leđa, malo samopouzdanje da se oslobodite? Sigurno vidim da i posle utakmice da je mnogo bolja atmosfera nego sigurno posle poraza, ali posle pobeda u prethodnih u ABA ligi svi su bili nekako onako stegnuti, uplašeni, tako da večeras je bilo baš dobro, nosila nas je publika i samo treba da gradimo na ovom. To je to. Hvala.